Štab za vanredne situacije grada Pirota izdao je upozorenje za građane zbog mogućih većih padavina na teritoriji Pirota sa količinom većom od 30 litera po metru kvadratnom. U saopštenju štaba navodi se da kiše mogu da prouzrukuju bujične i urbane poplave, odrone i klizišta, što predstavlja veliku opasnost po ljude, imovinu i infrastrukturu. Prema rečima koordinatora štaba za vanredne situacije grada Pirota Sretena Savova, komunalne službe, ustanovi i organizacije su u pripravnosti da reaguju na kriznim lokacijama. Tokom prepodnevnih sati nije bilo nikakvih problema na lokacijama koje su ranijih godina predstavljale opasnost, dodaje Savov. Mi redovno obilazimo teren kao i policija koja patrolira i ostali predstavnici štaba za vanredne situacije. Predstavnici mesnih zajednica također imaju informaciju da vode računa o stanju u njihovim mestima i da nas izveštavaju ako dođe do većih problema. Za sada nemamo nikakvih informacija, mada i kiša još uvek nema nekog većeg pljuska koji bi možda nagoveštavao eventualne probleme sa mogućim poplavama, bujičnim vodama, ali imamo upozorenje za čitavo ovaj dan, verovatno će kiša padati tokom noći, naročito upozorenje građanima da ipak tokom noći, ako pada kiša, povedu računa o stanju u svom gazdinstvu, domaćinstvu. U slučaju veće opasnosti i veće količine padavina, ukoliko se građani osete nebezbedno, mogu da pozovu broj 193. Nema opasnosti od izlivanja kanala Rogoz. Vode skoro pa i nema u ovom kanalu Rogoz. Dugo nije bilo padavina, tako da je to još jedna srećna okolnost u ovim uslovima, jer zemlja je suva i ona će upiti svu onu vodu koja bude padala. Međutim, ako dođe do naglog pljuska, onda je moguće stvaranje bujičnih voda. Čišćen je ovaj kanal i tokom letnjih meseci, čišćeni su i neki drugi. Kakva situacija je trenutno u selu Blato? U selu Blato smo očistili kanal i on je dosta kvalitetno urađen i očekujemo da tamo ne bude problema. Znači, opasnost je svedena na minimum. Naravno, na onaj magistralni put moguće je da bude vode ako niz onu tamo gde nema kanala, ali mi ćemo sprečiti da iz kanala se izliva voda na put. Dakle, što se tiče kanala, on je u redu. O informacijama od značaja za bezbednost lica i imovine koje dobijaju od Sektora za vanredne situacije i Republičkog hidrometeorološkog zavoda, štab će blagovremeno informisati građane.